Ivana je dugogodišnja profesorka dobrosusedskih odnosa u Što školi. Radila je na odeljenjima naše škole u mnogim gradovima u Srbiji i Bosni i Hercegovini. Kao pozorišna rediteljka i dramska pedagoškinja zadužena za performanse, mini predstave, ulične akcije i druge male pobune mladih u raznim zajednicama. Na današnjem času će govoriti o interkulturalnim praksama, to jest načinima na koje se interkulturalnost živi. U interkulturalnim zajednicama u kojima mi radimo, gde više zajednica deli jedan životni prostor, po mom mišljenju interkulturalnost zapravo ne bi trebalo da se izučava, već bi trebalo da se podrazumeva. Trebalo bi da bude jednostavno jedan način života i jedan sistem vrednosti. Međutim, ne samo kod nas, nego u velikom broju interkulturalnih zajednica u kojima sam imala prilike da boravim, ne samo u Srbiji, regionu, pa i šire, postoji neki prećutani problem o netolerancije prema onima drugima. Dakle, prema nekoj drugoj zajednici, bilo da je ona verska, nacionalna ili bilo koje druge vrste. Zbog toga mi interkulturalnost izučavamo u školi, trudimo se da ona bude nekako uvedena i kroz predmete i kroz školu, ali i kroz način života. I kroz naš rad, dakle rad grupe 484, mi reč interkulturalnost ni ne spominjemo, već se trudimo da je živimo. Trudimo se da srednjoškolce, studente, učenike osnovnih škola, dakle sve one sa kojima radimo, dovedemo u situaciju da nešto zajedno rade. Zašto je to tako? Zato što ja smatram, a mislim da se moji kolege sa tim slažu, da 5 časova koji traju sat i po interkulturalnosti može da zameni jedna kvalitetna radionica, jedan neposredni rad, gde se ljudi, mladi, stari, bilo koji, iz različitih zajednica susreću. Sad, na čemu oni mogu da rade? Naprimer, kod nas mi možemo da radimo na nekoj pozorišnoj predstavi koja uključuje više jezika, koja se bavi nekim problemom koji tišti zajednicu. Možemo se baviti uličnom akcijom koja tretira neki problem, naprimer, problem ekološki u gradu, problem smeća. Organizovali smo, na primer, akcije u kojima se čisti jezero u okolini Bujanovca, organizovali smo akcije javnih čitanja. Dakle, sve ono što objedinjuje ljude i što je njima zajedničko je nama važno. Naravno da interkulturalnost podrazumeva razlike, ali mi ne tragamo za tim razlikama, jer se one i ovako i onako podrazumevaju. Mi tragamo za onim što je zajedničko, što spaja ljude, što svi vole ili ne vole, što svima, na primer, smeta u jednoj zajednici. Dakle, to je ono što je nama zajedničko. I to je ono čime se mi bavimo i na čemu insistiramo. To može da bude deo kulturnog nasleđa, to može da bude nešto iz svakodnevnog života čime se najčešće i bavimo. I zapravo, kada govorimo o identitetu u interkulturnim zajednicama, mi zapravo govorimo o identitetu kao o procesu, jer vi neminovno i na nekom nesvesnom nivou zapravo primate sadržaje drugih kultura i one postaju deo vašeg identiteta. Sad, ono što se javlja kao problem i zbog čega mi sve ovo radimo jeste strah od nepoznatog. Dakle, uvek je onaj drugi nešto što je nepoznato i što nas dovodi u situaciju straha da će možda prisustvo drugog narušiti naš identitet. Međutim, mi duboko verujemo da je strah jedina stvar koja postaje sve manja što joj se više približavamo i da je upravo edukacija i učenje o drugim kulturama ono što nas čini bogatijima i što baš te zajednice čini zanimljivima i interesantnima i bogatima. I zato smatramo da je važno graditi i tu vrstu identiteta. Ono što smo mi radili kroz različite akcije i koje smatram da su jako dobre i uspešne bile tokom skoro 20 godina rada u grupi 484, su neke akcije koje su ukazivale na probleme u zajednici koje su se ticale i jednih, i drugih, i trećih. Pa evo, možda bih počela sa jednim divnim primerom iz Vranja. Pre
više od 10 godina odigrala se u Gornjoj Čaršiji, dakle u gornjem delu grada Vranja, tamo gde pretežno živi romska populacija, ali u jednom delu Gornje Čaršije živi mešano romska i srpska populacija. Suviše je taj deo grada bio zabačen i visok i u njemu nije bilo kontejnera, tako je grad bio stalno prljav, taj deo grada bio stalno prljav i učenici srednjih škola Vranja su se organizovali i u jednoj velikoj uličnoj akciji zagovarali da se u Gornju Čaršiju postave kontejneri. Sa svojim dobrim komšijama Romima zajedno su igrali i pevali, a ono što je važno da je nakon tog događaja Gradska čistoća, preduzeće Komrad u Vranju postavilo kontejnere u Gornjoj Čaršiji. Dakle, to je jedan primer saradnje između srpske i romske zajednice. Takođe u Bujanovcu opet jedan sličan ekološki problem, oni imaju divno jezero na obodu grada i srednjoškolci iz škola na srpskom i albanskom jeziku zajedničkim snagama uz malu pomoć nas čistili su priobalje Bujanovačkog jezera. To je isto jedan od divnih primera zagovaranja da naš grad bude čistiji i to je problem koji se svih tiče. To na taj način ima veze sa interkulturalnošću. A sad evo nekih primera koji se recimo tiču književnosti. Mi smo u više gradova u Srbiji koji su karakteristični po interkulturalnosti kao što su Kikinda, Bela Crkva, Vranje i još neki gradovi organizovali akcije javnog čitanja. Da to ne bi bili prosto neke književne večeri koje su dosadne i gde ljudi sede, mi smo se dogovorili da to bude akcija u krevetima. Mi smo rasporedili krevete širom tih gradova. Ljudi su imali prilike da legnu, a učenici su im čitali poeziju i odlomke iz romana, književnika iz regiona. Zbog naše nedavne prošlosti, mnogi književnici iz regiona izbačeni su iz školskih lektira i ovo je zapravo bila jedna akcija koja je ukazivala na to da nam i ta vrsta kulturne razmene i nečeg što je zajedničko ne samo za nas ovde, već i za ljude iz okolnih zemalja, poveže i podsjeti nas na to da mi, osim što delimo jedan kulturni prostor, delimo i zajednički jezički prostor. Tako da je ta akcija čitanje pred spavanje imala prilike. Ljudi su na kraju tog čitanja, ko je hteo da legne i da odsluša poeziju ili prozu, dobijali su odlomke, dakle dobijali su neke mikroknjige i na taj način smo ih podsticali da možda u biblioteci potraže knjige tih autora. Jedna divna zagovaračka akcija bila je za Noć muzeja u Sjenici. Desilo se sasvim slučajno da smo mi došli da radimo sa srednjoškolcima iz Sjenice, iz tehničke škole i gimnazije. To je mešovita bošnjačko-srpska sredina i pitali smo ih šta će biti u Sjenici večera za Noć muzeja. Oni su rekli, pa mi ne znamo da je Noć muzeja i mic po mic došli smo do zaključka da zapravo u Sjenici u tom trenutku nije postojao muzej. I onda smo se dogovorili pa što ne bismo mi napravili naš muzej i onda smo pravili razne natpise i plakatirali grad raznim sloganima koji su bili polušaljivi, poluironični, imamo noć, nemamo muzej i tako dalje i tako dalje, dakle koji su zapravo bili jedno lobiranje da se u Sjenici organizuje muzej. Eto, to su neke akcije, samo neke za koje smatram da su bile uspešne i da su kroz njih, one su bile vrlo ad hoc, vrlo energične, dešavalo se onako, 2 sata radionica, odmah idemo u neku akciju ili recimo radimo mesec dana pa onda iz toga proizađe neka aktivnost, neka predstava, neki performans ulični, neka izložba, dakle mi kroz najrazličitije medije se izražavamo, ali da su to stvari koje vrlo motivišu mlade i pozivamo ih da nam se pridruže i da na taj način uspemo da jedni drugima kažemo šta mislimo i šta nam smeta i šta zajednički volimo. I na kraju bih samo navela i naš rad sa migrantima, gde
Uprkos jezičkoj barijeri, dakle, mi smo uspeli da nađemo i neke sličnosti spajajući tinejdžere koji su bili smešteni u centrima za smeštaj tražilaca azila sa srednjoškolcima iz Sjenice, Loznice, Banje Koviljače i uspevali da prevaziđemo i tu jezičku barijeru, da kroz kreativni rad i stvaranje nekih zajedničkih izložbi se združimo, tako da su oni na kraju i kad smo mi otišli nastavili da imaju kontakt i da se druže zajedno. Meni je takođe ostalo u vrlo upečatljivom sećanju kada smo radili sa migrantkinjama iz Banje Koviljače i Bogovađe. Mnogo smo razgovarali, s obzirom da smo radili u proleće, o tome na koji način oni dočekuju svoju novu godinu, dakle persijsku novu godinu koja se dešava na naš prvi dan proleća. I kada su oni počeli da pričaju o tim običajima i onda smo mi shvatili da smo zapravo sve tradicionalne običaje koji su vezani za hrišćanstvo preuzeli iz persijske kulture i koliko smo zapravo i u tome slični. Tako da, zbog svega ovoga smatram da je interkulturalno obrazovanje veoma važno i da treba da nastavimo u tom pravcu. Interkulturalnost je kada komšiji kažeš dobar dan, ali to znaš da kažeš i na više različitih jezika. Interkulturalnost je kada ne jedeš samo svoja jela, već voliš da napraviš ta ista jela i svojim komšijama i kada odeš kod njih na večeru. Interkulturalnost je kada slaviš praznike i svoje i druge i na taj način tvoj život se pretvori u jedan veliki praznik. Interkulturalnost je kada znaš da zaigraš kolo i ovo i ono, i nas i onih drugih. Zato dođite na radionice grupe 484, jer na taj način postajemo bogatiji, pametniji, lepši, bolji i imamo više prijatelja.